Honeygain, ljudi moji, aplikacija preko koje zarađujete novac, aplikacija preko koje zaradite novac dok spavate i prebacite taj isti novac na vaš PayPal i onda potrošite novac odmah ili potrošite taj novac posle. Aplikacija preko koje možete pasivno zaraditi novac dok vam je kompjuter upaljen i bukvalno aplikacija sama kao što vidite zarađuje vam novac. Takođe, ako se odmah registrujete, možete dobiti 5 dolara ako se registrujete s ovim linkom. Tako da, znači imate link u opisu ovog videa, uđite svi, uđite na ovaj link, registrujte se odmah sad, isplaćeno je preko pola miliona. Ono, i sad ako se registrujete dobijate, znači ovo vidite video što sam ja snimio o Honeygainu davno, davno, bukvalno sam imao 1 dolar. Sad imam 12 dolara, tako da ono ljudi, ako se registrujete dobit ćete 5 dolara gratis, kao što vidite, samo ja ne mogu sad jer sam se već registrovao. Vi možete, registrujte se i dobit ćete 5 dolara gratis, također i vaš kod vi možete posle slati drugima da se oni registruju, tako da izvolite, zaradite ljudi. Evo, upravo je došao jedan čovek koji koristi kod, evo, bilo je 121, premotajte, sad ima 122. Dođite, registrujte se i počnite da zarađujete. Na svakih 20 dolara prebacujete novac na PayPal. Znači, tek kad sakupite 20 dolara, novac vam se prebacuje na PayPal. Ovo su moje zarade dnevne samo od referala, znači od ljudi koji su se registrovali sa mojim kodom. Znači, ovo su bonusi. Svaki dan imate bonus da dobijete kredit, tako da ne zaboravite to da uzmete. A mi se, braći, vidimo u sledećem videu. Ne znam šta će biti, ali pratite video, braći, gledajte. Pogledajte prošli video, mnogo zanimljiv. Tako da, to je to, ljudi moji. Uživajte ostatku dana. Lajkujte ovaj video, šerajte ga s prijateljima. I vidimo se, sve najbolje. Ćao!